Gospodine, ja bih voleo da znam šta se dešava sa mojim autom, Porschem. Druže Plećeviću, ja znam kako vam je. Verujte mi. Ali molim vas, nemojte da se brinete. Budite sigurni, auto je tu, naći ćemo ga. Vidite, ja treba da se vratim u Nemačku. Ako vam treba neka pomoć, ja imam neke prijatelje, pa bi... Molim vas, samo je putujte mirno. Mi imamo svoje metode, svoj način rada. Verujte mi, mi znamo gde je auto. Dobro. Tu je. Naći ćemo ga.